Znači, naša namera je da se stanje u parlamentu i u celoj državi normalizuje i da se političke debate i najvažnije političke odluke donose u parlamentu Srbije. 5 godina kako gospođa Maja Gojković rukovodi parlamentom, parlament nije mesto ozbiljne političke rasprave i dijaloga, naprotiv, prostor za dijalog se iz meseca u mesec, iz dana u dan smanjivao. I zato smo, ako neko pita zašto tek sada, eto jednostavno sada je došlo do neke granice da više nećemo da tolerišemo sve ono što se dešavalo u prethodnih 5 godina, mi želimo normalan rad parlamenta, normalnu demokratsku političku raspravu i mi među sobom se razlikujemo po političkim idejama i stavovima, ali smo spremni da o tome demokratski razgovaramo. Naš zahtev da bi uopšte mogli da razgovaramo o tome na koji način parlament da postane to što treba da bude je da gospođa Maja Gojković ode sa mesta predsednika parlamenta, jer sa njom na tom mestu to sasvim sigurno nije moguće. Ne uslovljavamo mi da na mesto predsednika parlamenta dođe neko iz neke druge političke grupacije, naše ili bilo koje druge. Uopšte ovde se radi o tome jednostavno da 5 godina na jedan način se rukovodi parlamentom, da je to dovelo do toga da parlamentarne debate praktično i nema više u srpskom parlamentu. Svi poslanici iz naših poslaničkih grupa učestvuju, da kažem, u ovom bojkotu, učestvuju i oni neki koji nisu danas ovde. Mislim da je mnogo važnije što se i zbog načina rada u parlamentu politički, da kažem, dijalog i zahtevi politički se danas postavljaju na ulicama Beograda i drugih gradova u Srbiji i mi želimo to da podržimo, učestvujemo u tome i jednostavno smatramo i želimo naravno da što pre dođe vreme da se politika vrati i u normali u Srbiji, ali to nije moguće sa ljudima koji na ovaj način do sada su vodili parlament, državu, sve.